Možda ne možete da prošetate buđu, ali možete da prošetate buđa majicu! Trka su primio stočkom i naručite naču majicu ikad, buđa majice, crvene ili žute, odmah. Zdravo ljudi, to sam ja vaš omiljeni Pokemon, omiljeni brawler, Super Nexus. I današnji klip u napokon igramo Max, vidjeli ste da sam je dobio, vidjeli ste da sam otvarao kutije, vidjeli ste da mi je stigao, znači, novi brawler, izgleda brutalno, a vam možda stigne nače svetlića majica, samo ko poručite, klikom na link dole ili bilo šta drugo sa našeg shopa, ima toliko lepih i dobrih stvari, tako da brzo brzite, ne žurite, požurite, odmah naručite, idemo da probamo Max. Evo je Max! Tu je Maxova odmah Power 9, 0 trofeja, prvi put je igram, nikad je nisam probao, idemo odmah probamo, vidimo kako se krade paketić, da li možemo nekog da izboostujemo, da ode, da ukrade, da žuri, da juri, da leti brzo, ne znam da li je bolje sa njom udarati na blizinu, na daljinu, kako šta, lol gamer girl, aha, kako pucao, trrrr, pačičičiču, pa, ja sam mislio da će, pazi, ona ima 4 ova za udarati, to je lepo, pačičičiču, čičičiču, dobro, sad imamo brzo niz brdo, aha, gde si pošla, gde će Shimzla, gde će Shimz? Jel može neko da nam doda paketić, ne može? Moram, sad branimo, okej. Ja bi volao kad bi mogla ova bi da nam donese. Ček, idem ja, idem ja. Možda bolje ne idem. Druže, nikog nisam pogodio, ne mogu da verujem. A njima je bi odustala. Evo ga paketić, patajte! I nosi paketić! Nosi pa... Vidio se, uvijek ubio me to. Kreten u paketić ti je... Ne vredi, ovdje su ljudi jednostavno. Previše IQ-a zahteva ova igra i onda jednostavno... Neki ne mogu baš da se snađu jer jednostavno možeš da imaš IQ 700 da bi znao da može se doda paketić i da znao da možda ga odneseš prijatelju. Da možda ga boostujemo kao brzina i to. Pađi sad, sad ću da se boostujem, uzim paketić i trčim ko blesa. Izdeo paketić, odeo paketić, dja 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 dja. Kako speed kida ubija za paketić. Kako? Nije fair, nije pošteno, ovo nije pošteno, ne mogu da verujem, ovo nije pošteno ljudi, ovo stvarno nije pošteno, Max odlično, odlično Max, ovo nije pošteno brate bilo, ovo baš nije bilo pošteno, ja sam služio star playera, a ne smrdljiva Ims, koja ne zna da treba uzme paketić i da trči, ne mogu da verujem, ali dobro, ajmo Max, naši su, znaš šta, idemo ovamo na rampu, pa će im skočimo iza leđa, ovako, i čip ubijemo. Ja ću uzem gemove jer sam ja naravno najpametniji. Stvarno nisam možda najpametniji, ali sam najbolji igrač. Ovako ćemo. Ovako ćemo, ja ću da ga uzmem. Fala, fala. Fala, slobodno mi ostavite. Čekamo sad gemčić da ispadne. A, ispoje malo više nego što smo se nadali. Kad će dobijemo super ili tako nešto, evo smo ubili, bravo, imam 5 za sad, malo se hit, nemoj uzimati, tako, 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 lepo, bravo, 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 mala ti, bravo, B, wanna stay, play with me, ne znam kako je ta plesma, I am B, wanna sing a song with me, sad će B dubio nekog, neće, ja ću dubijem nju, bravo, da možda ovdje dubijemo, prrrr, ubili ga, bravo, jel, gemčića, koliko još ostalo gemčića, ja ću da uzim, fala, dobro, nagađali smo ga sve, fali još i jedan ovaj. O ne, će mu bije bi, će mu tepa. Ja mogu da upalim ovu brzinu, ali mi ništa ne znači, nažalost, brzina, tako da ću se zaštekati ovdje, čekat ću se moji nekog da ubiju. Evo ga, Max. Ne, nemoj me gađati. Nemojte me dirati. Gde je ovaj naš treći? Ja mogu da uletim, da upalim brzinu. Ovako njuda. A, brati, glupo sam čovjeku dao brzinu. Dobro, ubili smo ovog vamo. Bi, umri. Umri bi. Dobro, pokupit ću te. Gemove, hvala. Dosta mi ne treba više. Oho, zdravo Max, bogo Max. Odo, odlazimo odavde. Napušta nas, jako ste sporo puni super, ne znam zašto, ali čekao sam 100 godina ga dobijem. Tako da naravno zna se ko je MVP ove partije, isto kao i prošle, a prošle mi nisu dali. Bespravno, pokrali su me, pokraden sam da prijavim krađu. I to je to, kako sam pokidao, kako sam iskidao. Mnogo mi je lakše, mora priznam da igram Max, nego bi kad sam igrao prvi put. Bije dosta zeznuta, ali Max nije zeznuta, ona je cool. Viš kako je lepa, baš je cool, ima i tu kacigu. Ne znam kakvu boju kosi ima, ali je baš cool. Kako izgleda Max ispod maske? Ili ima neki skin Max? Daj da vidimo. Ili imaš skin Maxić? Da ti vidimo kosu. Max goes fast. A nisu izašli skinovi za njih? Ili jesu? Ja ne vidim. Izgleda nisu. Sranje.
Mislim da i Bi i da Maxi imaju i po jedan skin koji treba košta 30 gemova, ali ne znam kako da se vidi, kako da ga... A ne možeš da kupuješ, samo u shopu možeš da kupiš, ne možeš ovako da odeš da kupiš. Skin, to su baš glupo ostavili. Viš, samo možda više one koje imaš, a one koje nemaš ne možda više, a i Sandy ima one u pijami. To je baš glupo, brato, ako ja hoću kupim sad za gemove skin za Max, hoću da i kupim. A oni su isklonili sve. Malo glupavo, ali ajde dobro. Ajde promo duo. Jedan duo da se istrčimo ovako. I to je to. Se istrčimo do SM shopa, naručimo majicu i to je to. Ajmo. Vam imamo dve kutije, dobro. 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 Ajmo. Šta ima ovde? Up, ubili smo Ims, dobro. Ne daj ga bi. Tako, ja ću duzem to i ostavit ću ga, nećemo ga jurimo, mene on ne zanima, mene zanima kutija. U, ova je odlično ubijenje ovih kutija, jer možda sruši svaku kutiju do relativno brzo. Ju, druže, koja gužva ovde, šta je ovo? Bežmo. Bežmo gas. Ide gas. Stavi gas masku. Svoji biju. Idi da ubiješ, ne! Dobro je, živ sam. Bi, drž ga, pogodi ga. Ej, jebi ga, Bi, ništa mi nisi uradila. Drž ga, Bi. To, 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 nek upadne tamo, onaj, kaos. To, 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 ubi ga, ubi ga. Bravo. Promašio sam sve, ne mogu da verujem. Dobro, pokupio sam jedan, ajde. Brate, svi su živi, niko strado nije. Bi, drž ga. Kad ga držiš, bravo, Bi. Bravo, Bi. Bravo, Bi, umrla si. Ubio sam ga, ali vidi što nije značilo. Druže, mora se na healom ne vredi. Oni samo pucaju se, kad će Bi? Ajde Bi. Ajde Bi, legendo. Brate, koji haos. Aha, vidi ga ovaj smrda kaktus mali. Smrda kaktus. Ovo, brate, napravi mi lepe štete. Smrdo kaktuse, ti si gotov, druže. Dobro. Bi, šta radiš, jel treba pomoć? Tvoji su Bi. Fuck, tvoji su đavo. Ja imam više ovih poena. Dobro, ovo me healuje. Druže, svi su živi dalje. Drž ga Ims! Drž ga Ims! Aaaa, fuck! Ne mogu da verujem! Bi! Tvoji su! To, bravo! Pokupi to! Ko nas ospawnu iz leđa? Ne spawnu se iz leđa niko. Sad mogu da ubrzam nas. Bežmo! Gaz, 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 gaz! Bravo, ovog sam ubio lepo. Zdravo, Ims! Ims! Jel, pogađam, ne pogađam. Bi, Bi, tvoja je! Tvoja je! Moja je! Tvoja je! Nije tvoja! Moja! Fuck! Uteče! Drži je! Ne, usporava me! Fuck, užas, užas. Jo, sad ih je dvoje na mene i jednog samog. Ne mogu da verujem šta su mi, šta sam dozvolio. Šta im radim, druže? Kako ih idam? Jo, kako, do, mnogo bolje igra Max nego Bi. Bi sam se pogubio, druže, a Max? Kao da sam igrao 200 godina, brate. Samo idu kutije, samo idu trofeji poeni. Odličan, odličan Super Nexus, sjajan, divan, legenda. Bonti, ne znam koliko će Max biti dobro na Bontiju, brza i možda ubrza, ali ovdje se ništa ne vidi, ona je mapa, ona šuma, džungla, haos. Ne znam koliko će bude dobro, ajde promo. IMB, do you wanna stay, ovo će biti, ovo gubimo milijardu postu, imamo najjadnije brovere za ovo. B, aj ga ubij, lebati. B, još ubit nekog. Evo, ubio sam ja. Jel tu negdje? Bi, pucaj, ubijaj. Imaš ti super star power. Bi, slova nije. A, tamo su, dobro. A ko viče? Max viče need energy drink. Fuck. Drž ga! Ne! Ne! Pojede me! Bi, tvoje! A, fuck, umro sam, ko slepac. Brate, ovdje se ništa ne vidi, ono sve je na ćorovo naslepo. Ovdje će da je traže sad i ja ću ga spasti. Idemo gas. Ubije, bravo. Aaaa, pojela me ova treća. Seljanka. Ali dobro. Dobro, ajmo. Ajmo Bi. Ajmo. Ajmo Bi. Ajmo Bi. Zbogom Bi. Drži, drži Mims. Evo ja ću joj držim. I ovog ću joj držim, bravo legendo. Jel ti treba brzina, te boostom. Evo ga. A treba si vidiš da ih napadneš legendo. Healuj se! Dobro, ubili smo Mims.
Ostala bi. Dobro, ja trebam preživim, realno, ja nosim najviše ovih pojena. Bravo, bravo, majstori. Drži mims, drži mims. Evo ga bi. Vozi, gas! Uuu, druže. Baš sam sad ispucao svašta nešto. Ovo će i pobijeti mi malo helta. Bravo, legendo. Ovo mora traži sad bi. Idi, kreni njega, to je to. Tu smo svi. Tu smo svi. Tu smo svi, legendo! Idi ti prvi, ja ću drugi. Ubi mims. Imamo brzina. Uuu, nećeš! Nećeš nas ubi! Dobro, preživio s 24 helta, brate. Realno ovo. Ali smo ga pokazali. To jest, ja sam mu pokazao. Op! Rank 4. Koliko bolje igram sa Max, svaku sam pobedio. Sa B, bok te, ne znam šta me sastavilo. Ne znam gde sam bio. Znači, pogledajte obavezno kako igram prvi put B, kako igram Max. Vi se koji brawler mi više leži. I šta znači skill, brate. Znači, kad znaš da igraš, onda ubijaš. Ne pitaš ništa, brate. A kad ne znaš da igraš, onda se nerviraš, ovdje čupaš kosu. I to lepo, moja kosa ne bi ja iščupao. Ko što ne bi skinuo nikad svoju naču majicu. Ajde, uzmem ove pojene. Idemo prvo ovaj. Brzaj Max i ovako, to mi sviđa. Mogu da ubijem tamo raketu, ali me pravo ne zanima da ubijem jednog lika. Nebitnog skroza. Uopšte me ne zanima to. Uopšte ja to ne bi nikad uradio. Nije to moj fazon. Evo ga boss vama, ajde probamo da napravim neke štete. Ovdje je samo bitno da imaš puno kelta, da te ne ubiju odmah kad se napadne. Evo ga boss vama, ajmo basi. Dobro, ovo sam lijepo odradio i pokupit ću i ove i gas na bossa. Okej, ovo je sad super, imamo skoro 9000 health. Ajmo Max, ajmo Max. Aha, boss ide vamo, odlično, tam ćemo pokupiti i ovaj. Sad je boss već malo predaleko. Ko bi ubio ovog AFK lika? Niko, za boga. Mogu da upalim brzinu jer stignem brzo do bossa, realno ništa mi ne znači brzina kasnije. Ne znam što njih ubija, moram prestati da ih ubijam i da ubijam bossa. Max puci u bossa, legendo. Legendo, puci u bossa. Ne, dobiješ tit! I ona Max ima 10. Ne, sad će me zgazi. Nema me zgaziš. Healujemo malo, ajde. Koliko mu traje još ovo? 3 sekunde. Mora da ga odvučemo ovamo. 2, 1. Ko pravi više štete, ja ili ova Max? Izgleda ova. Ova mims mi mrzi. Moram se nahilujemo malo. Mims, mrziš me. A realno, šta ću ja ovdje sa njom, brate? Idem da pravim štetu bossu. Ja i ona Max smo prvi, ali ona ga duže mnogo bije nego ja. Ja sam da ću napriti više štete. Neću, neću, pobedila me. Bravo, bravo, bravo. Imala je više ovih pojena, tako da svaka čast odigrao liko odlično. Zasluženo prvi, ja zasluženo drugi. Dobio rank 5, hvala lepo. Odlično, doviđenja. Ekstra. Baš lepo, baš lepo. Max, baš lep brawler, baš fin. Baš onako, cakan pakan. Čekamo samo star power taj za nju. I to je to. Čekamo star power za nju i to je to. Ho ho ho, to je to. Vo vo vo, to je to. Ho ho ho, vo vo vo. Ajmo, ajmo dalje. Ho ho ho, vo vo vo. Idite brzo naručite majicu, mislim u sljedećem klipu. Lajkite i subscribe kanal, sretni praznici. Uživajte u raspustu. I vidimo se u sljedećem klipu koji stiže odmah malo kasnije, sutra. Lajkite i subscribe kanal, ne zaboravite. Ćao. Možda ne možete da prošetate buđu, ali možete da prošetate buđa majicu! Trka su primljena s točkom i naručite naču majicu ikad, buđa majice, crvene ili žute, odmah!